Bradas, dobrodošli na još jednu recenziju stripa. Ovoga puta, kao što vidite, u pitanju je Punisher. Na početku beše u izdanju Darkwooda. Dobili smo 4 knjige Punishera, serijal koji se naziva često Punisher Max, zbog toga što je izašao u Marvelu u Max ediciji. Marvelova Max edicija je edicija za odrasle, da tako kažemo, gde Marvelove junake možemo da vidimo u nekom novom svetlu sa nekim malo brutalnim sadržajima, mračnim temama i tako dalje. Sada, ovaj konkretno Punisher serijal u Marvel Maxu pisao je Garth Ennis. On je inače veoma popularan, veoma poznat, ostvaren scenarista stripova. Radio je na Sudiji Dreddu u Engleskoj, kasnije je radio u Americi za DC Comics na Hellblazeru jedno vreme, Konstantinu, pa kasnije imao je svoj serijal Preacher, koji je veoma popularan i između ostalog, eto, radio je na Punisheru. Poznat je takođe i po stripu The Boys, po kome je rađena serija na Amazonu, jako popularna, možda ste čuli za nju. Znači, Garth Ennis, poznato ime u svetu stripa. Ovo je njegova verzija Punishera gde je on malo promenio taj origin story Punisherov, malo je promenio lik Punishera i priču kako je u stvari Punisher nastao. Verovatno već znate da ta Punisherova priča stara pre ovog Maxa je bila da je on bio policajac, Frank Castle. Punisher bio je policajac, mafijaši su mu ubili ženu i dete i onda je on odlučio da ubija sve kriminalce. Veoma jedna jednostavna, prosta, znači, postavka. Garth Ennis je malo to želeo da zakomplikuje, da malo obogati, tako da je on želeo da predstavi Franka Castla kao prvo pre te pogibije njegove porodice, te da ga predstavi kao ratnika, vojnika u Vijetnamu koji je jednostavno voleo da ubija, je bio zavistan od ubijanja i tako dalje, i onda kada mu se desilo ta tragedija sa porodicom, to mu jednostavno bio izgovor da može da nastavi da ubija, a nije bio to toliko izvor i razlog tih svih ubistava, već jednostavno pronašao je izgovor za ono što je želeo da radi. Znači, dosta mračnija priča, dosta mračniji lik, kompleksniji i zanimljiviji nego što je bio ranije. Inače, ova verzija Punishera iz Punisher Maxa poslužila je kao inspiracija za film Punisher Warzone, koji je, eto, po meni lično najbolja filmska verzija Punishera. Imamo ovde u Darkwoodovom izdanju lep jedan uvod koji kaže: život ume da bude surov čak i u Marvelovom univerzumu. Što je svakako tačno kada čitamo izdanja u Max ediciji. Ovo je izdanje iz 2018. godine. Imamo na početku, znači, prvi deo u Vijetnamu, negde od polovine knjige selimo se u Ameriku, mnogo godina kasnije, ne sjećam se tada tačno, mislim da je 15-20 godina kasnije posle rata u Vijetnamu. Znači, prva polovina ove knjige dešava se u džunglama Vijetnama, upoznajemo se sa likom Franka Castla, i on kasnije dolazi drugi deo, mnogo godina kasnije, kad je on već Punisher, njegove avanture u borbi protiv kriminalaca.
U ovom stripu imamo dosta društvene kritike američke bezbednosne politike, američke politike uopšte i društva. Ono što crtež je jako dobar, ono što bi jedino zamerio, možda to meni lično, u ovom stripu, to je neki nekonzistentan ton. Dakle, čas imamo nešto što podsjeća na neke crtane filmove, neko preterano over the top nasilje i neke situacije kada neko preživi neke stvari što bi moglo da preživi samo u crtanom filmu. I imamo taj ton koji skače, čas je takav, čas je realan. Nismo baš sigurni da li je Punisher neko nadprirodno biće ili običan čovek, ne samo on, nego i neki negativci. Ali mislim da kada se naviknemo malo na ton posle ove prve knjige, kada budemo čitali drugu i treću i tako dalje, da ćemo mnogo više moći da uživamo. Nadam se eto da se naviknemo na taj ton vremenom, na te skokove i promene tona. U suštini sve o svemu dosta interesantan i zabavan strip i od 1 do 5 daću mu ocenu 4. To je to za danas. Vidimo se u nekoj sledećoj recenziji.